Ja sam Marko Panić, rođen sam u Beogradu, studirao sam baš ovde na Biološkom fakultetu u Beogradu osnovne studije iz molekularne biologije. Zatim sam master, a kasnije i doktorat završio u Heidelbergu u Nemačkoj. Koliko ljudi toliko čudi, a meni je lično odgovara život ovde. Sigurno da je bilo prilika da ostanem tamo, ali prosto meni, da kažemo, za moj život više vidim dugoročno u Srbiji i u tom smislu želeo sam da se vratim. Recimo, od negde sredine doktorata sam prosto tražio neku priliku kako je bilo zgodno da se zapravo čovek vrati u Srbiju. Povratak nije baš najlakši i dugo traje. U tom smislu, dosta mi znači ovaj program za migraciju i dijasporu koji se organizuje preko ove nemačko-srpske razvojne saradnje pod pokroviteljstvom CIMA, jer stvarno omogućava da se čovjek, da kažemo, lakše uhoda i u administrativnom smislu, ali na kraju krajeva, kogod je dugo bio u Nemačkoj, prosto navikne se, da kažemo, na neke njihove standarde koji su možda malo drugačiji odnosno na naše i, da kažemo, lakše se čovjek u okviru ovog programa uhoda nazad u Srbiju. Trenutno sam istraživač saradnik na Biološkom fakultetu, konkretno u Centru za humanu molekularnu genetiku. Da kažem, u okviru programa možda meni najviše znači samo povezivanje sa ostalim ljudima koji imaju slična iskustva. Drugim rečima, bili su negdje u inostranstvu, vratili su se u Srbiju i uvek je to korisno čuti iskustva i savete drugih. Što se tiče nekih zvaničnih, da kažemo, delova programa, sigurno da smo imali radionice, konkretno najviše se forsiraju radionice vezane za razmenu znanja, jer nije cilj, ja imam neko znanje, poenta je da se to znanje prenese zapravo ovde. I onda u tom smislu oni daju dosta dobre savete kako na sistematski način znanje može da se prenosi. I recimo na neke njihove savete smo mi čak počeli da organizujemo ovde radne sastanke na Biološkom fakultetu gde pričamo o svojim istraživanjima svake nedelje. Šta ide dobro, šta ide loše, šta može da se unapredi. I naravno, opet poenta je da prosto neka moja iskustva koje sam ja stekao prenesem na svoje kolege. Vrlo sam zadovoljan kako to za sada ide.